Dobar dan svima i dobrodošli u novu epizodu serijala gradskog podcasta Drvljenje. Moj današnji gost je profesor geografije i iako je meni taj predmet bio jedan od omiljenih tokom školovanja, ipak to nije glavni povod zašto sam ga danas pozvao u emisiju i nećemo pričati toliko o tome, iako ćemo se naravno dotaći i tog dela njegove profesionalne karijere. Današnji gost je Marko Čubrilo, čovek koji se, pored toga što je profesor geografije u Jovinoj gimnaziji, jako ozbiljno i jako precizno bavi meteorologijom već dugi niz godina i neko koga sam, eto, i sam imao priliku da nekoliko puta pitam, s obzirom da ga veliki broj ljudi, uključujući i mene, prati na društvenim mrežama za neke meni bitne datume, da li mogu da očekujem suvo vreme, kišu i kakve nas vremenske prilike očekuju, tako da nekoliko puta mi je pomogao i dosta ljudi ga prati. To je u suštini glavni i osnovni povod zašto je Marko danas sa nama. Marko, hvala ti pre svega na izdvojenom vremenu. Kao prosvetnom radniku znam da je septembar mesec negde mesec kada najmanje, pretpostavljam, imaš slobodnog vremena i hvala što si ovde. Hvala vam prvo na pozivu, u principu. Ne znam kada imam slobodnog vremena, to je zapravo najveći problem. Stvari se menjaju na dnevnom nivou, ali uvek kad je volja tu, nađe se neki moment, evo me tu kod vas, hvala na pozivu i hajde da pričamo malo. Odlično. Pre nego što se dotaknemo one glavne teme zbog koje si i ovde, zašto ne bismo rekli i koju reč o tvojoj osnovnoj profesiji. Dakle, dugo godina radiš, koliko godina u Jovinoj gimnaziji, ajde da kažem, najelitnijoj, mada ne volim taj termin, verovatno s obzirom da sam išao u Svetinu, jel, ali tako kažu, Jovinoj gimnaziji, eto. Evo, načeo sam 23. godinu staža. Tako da zaista već dugo radim, više od pola radnog staža sam u toj gimnaziji. Radim na mesto profesora geografije, ja sam diplomirani geograf. I evo već više od 20. kusur godina se bavim ozbiljno meteorologijom, pogotovo prognostikom, tim delom meteorologije. I to je, da kažem, neka moja strast od malih nogu, pa je prešla nešto ozbiljnije kad je počeo fakultet. I evo, sad je posle neka vrsta mogu, aj kažemo, drugog posla, ne zarađujem mnogo od toga, ali opet tu sam stalno i u toj sam materiji stalno. Da, definitivno je, rekao si i pre emisije, eto, u nekom neformalnom časkanju, jel, da iziskuje dosta vremena i dosta posvećenosti. Ti prognoze objavljuješ na dnevnom nivou na svom Facebook nalogu. Koliko ti vremena to oduzima? Kako uopšte izgleda proces izrade te dnevne vremenske prognoze? Pa evo, ja sam sinoć prognoze objavio oko 3 ujutru. Tad sam morao, jer fizički ne mogu stići danas pre podne. Imam vas, imam posle školu. I pošto postoje ograničenje kad ja nešto mogu da uradim, znate, mi zavisimo recimo od, to se zove ažuriranje prognostičkih modela, sistema prognoze. Oni se tada ažuriraju, ja ne mogu to raditi kad ja hoću, nego po tim svežim informacijama. I realno gledano, proces prognoze je jako mnogo podataka koji se prikupljaju marljivo, više puta u toku dana se gledaju, razmatraju, jer kako smo ušli u tu digitalnu eru prognoze, to je sve nekih desetak i više godina, sve više informacija i sad to može biti nekako i mač sa dve oštrice, jer vi morate u moru te informacije izdvojiti ono što se čini ipak nekako najpreciznijim i onda taj deo analizirati, provjeravati i tek kad iole dođete na neku sliku, slopite celu sliku, onda možete da nešto objavite. To je, boga mi, finalizacija posla je sat i po, recimo, sat i po dva, a boga mi preko dani do 6-7 sat mi morate izdvojiti, što se kaže, povremeno da propratite šta se dešava, koji je trend, u kom pravcu ide atmosfera i tako. Da li to znači da je ta informacija od 3 ujutru u 7-8 ujutru već bajata i neupotrebljiva? Još uvek nije, ali pazite, sasvim zavisi situacija do situacije. Recimo, ažuriranje modela, zavisi naravno koji je model u pitanju taj prognoze, recimo globalni model se ažurira drugačije, odnosno na evropski model, koji prati, ja kažem, neke naše, jel da, vremenske okvire, tako da recimo da je novo ažuriranje modela išlo evropskog od 9 do 11 će ići prepodne. Znači, u 9 će biti taj što mi uzemo operativni. To je ono što se najčešće pratili. Vi imate niz od toga pomoćnih informacija istog modela, pa još 50 zasebnih članova, to zove ensemble niz, gde vi sve zajedno u toj velikoj priči sklapate zapravo neki trend koji je najverovatniji. Tako da informacija jeste starija, a zavisi od dinamike atmosfere koliko će biti bajata, što joj kažete. Znači, može biti recimo da kad je stabilna atmosfera, da vi možete i po 5-6 dana unapred manje više imati neku jasnu sliku. Ali kad je atmosfera dinamična, samo dolazi obzir to najnovije što kažemo sada je da prezentovano. A da li onda možemo da kažemo da je prosto to što
većina, ajde većina, dobar deo prognoza na ovim sajtovima, portalima koje pratimo nije baš uvek najprecizniji ili, ajde bar da tako kažem, ovo je baš eufemizam, razlikuju se jedan u odnosu na drugi. Da li je to prosto posledica nedovoljne posvećenosti ljudi koji se time bave ili postoje različita tumačenja tih modela? Šta je, u čemu je kvaka? Kažu ljudi često ono, najlakši posao je biti meteorolog, možeš da napišeš šta hoćeš, jednom ćeš ubosti, jel? Otprilike to tako kod nas izgleda. Ja ne znam dva sajta koja imaju identičnu vremensku prognozu na neki rok od, ne znam, 5 do 7 dana, ajde, ne pričamo o ovoj dnevnoj. A znaš znači, kako, čemu je tu zapravo problem? Prvo, zavisi koji se prognostički model prati, nisu oni jednaki. Znači, globalni model je jedna priča, evropski model je druga priča, oni idu neke svoje priče, imaju svoju matricu kako računaju vreme i tu već može doći do razilaženja. A drugo je to što si rekao, recimo, ako je portal preneo informaciju od sinoć, pa je nije ažurirao, pitanje koliko ona tačna. Pa onda ovaj jeste ažurirao, ovaj nije, i tu dođe do jako velikog razilaženja. A to što sad kažeš kao lako je da promašiti prognozu, nešto na ovaj socijalnim mrežama kad bi ja nešto promašio ozbiljnije, kako budeš prozvan odmah, ti si rekao da će kod mene pasti snega, ne znam, toliko, a palo je toliko. Neke stvari su nemoguće, postoje ograničenja i u prognozi, nije to, što ja volim da kažem, nije dijagnoza, ljudi. Dobro, ali ti tu imaš i onako dosta pošten disclaimer uvek, da je to prosto rezultat tvojih nekih tumačenja, jel tako, i da se ne može baš uzeti zdravo za gotovo, ali svaki put kada sam te ja lično pitao za neku meni bitnu situaciju, nikad nisi omanuo, čak jednom je bilo baš čupavo, znači to je bio Blockstock sad ovog jula, i pitao sam te šta možemo da očekamo, znači ja sam bio stvarno tada u, ne znam, u totalnom rastrojstvu, ono oko 3 popodne kad sam video šta se sprema nad gradom, da se roguš. Prosto da. Zavisi jel, od vremena, festival na otvorenom, nemaš već postavljena bina, nema nazad, krenuli bendovi. Ti si rekao, može da ne padne kiša samo uz mnogo sreće. I na kraju se to i desilo. U Čurugu je plivalo, u Karlovcima je plivalo, ali eto nas je promašilo. Ovaj, te letnje oluje očigledno su tako lokalnog karaktera. Baš da. To što vam pominješ, lokalnog karaktera. Da. To se desi, se oblak podigne 10-12 km u visinu vertikalno, ali horizontalno onda uhvati kilometar, kilometar i po. To su tako nagli razvoji da radar, koji će su sekvence najčešće na 15 minuta, ne može to ni da uhvati, nema kada da uhvati. I zaista se dešava iznenada i na jednom malom području da bude strahovito intenzivno i vrlo brzo se, pa kažemo, i raspadne. Tako da, desi se neko kaže, evo kod mene je provala oblaka, u drugom delu grada ni kapi. To je u principu normalno za te letnje oluje, pogotovo te pljuskove lokalne. Da, a kakvo nas vreme, ajto, pretpostavljam da možeš da kažeš neku opštu procenu, verovatno ne tako preciznu u dan, ali to i nije nešto što me zanima. Da li možemo da očekujemo da ovo, evo, ovako lepo miholjsko leto, mada još uvek je kalendarsko leto, a ne ono miholjsko, da potraje, da se recimo nastavi kroz oktobar, kakvih smo imali prethodnih godina slučaj? Pa ovako, ono što ja mogu da sad da ti kažem, recimo do kraja septembra će manje više ostati oko toplo, uz neka, bit će malo nestabilniji drugi deo, bit će to neki prolazak na oblačenja, malo kiše, ali u globalu to je dalje u principu neko lepo vreme. Mi jesmo, kao što si rekao, uvek u letnjem opsegu godine. Septembar je letnji mesec astronomski, bar je veći deo. Tako da ne čudi nas zašto je to tako toplo. Prošli septembar je u principu bio znatno svežiji i kišovitiji od našeg proseka i za očekivati bilo da ovaj bude, aj kažemo, i topliji i suvlji. Oktobar za sad deluje takođe malo iznad proseka topli, ne naravno kao ovaj septembar, daleko od toga. Imaćemo mi tu tih jesenjih dana i temperatura ispod 20, ali u nekom kontinuitetu se očekuje vrlo hladno vreme. Znači, ako imate signal za ceo mesec, da će on biti stepen do stepen i po dva toplije od proseka, znači da je verovatnoće nekog duže zahlađenja relativno niska. E sad, novembar već ulazimo, aj kažemo je to neko pozno jesen, jel da? Čak i rano zimu, kako to već hoće da posmatra. Moglo bi se desiti da na mojeg puta malo ranije dođu ti prvi hladni dani, čak teoretski prvi sneg, ali to zaista ne volim da prognoziram unapred, jer sad čim nešto kažem bit ću uhvaćen za to i za dva mjeseca će biti rekao se, a nije. Tako da ajde ovako da kažem da će oktobar biti verovatno topliji od proseka, novembar bi mogao biti hladniji, ali to je već sad. Jel mogu ja 27. oktobra za rođendan da kuvam kotlić na vikendici, to ti meni kaži. Ako je dobra volja, uvek su mi najlošije vreme kad mene kolega ima vikendici se to pita. Mora rekao, ako je lepa volja, dobra volja, možete iti na lošijem vremenu. Tako da, hajde gledat ćemo da nešto sredimo, da bude neko onako miholjsko leto, pozna jesen, 15 stepeni, sunce, bez vetra, znači idealno.
Kada pričamo o letnjim mesecima, ovo jeste nekako meni bar bio glavni povod zašto sam te zvao. Ovo smo stvarno leto imali onako turbulentno što se tiče vremena, bar ja eto u svojih, ne znam, 36-7 godina ne pamtim, što ne znači da toga nije bilo. Eto, ti ćeš nam reći i više iz nekog istorijskog konteksta i da li su to neki ciklusi koji se ponavljaju, ali pre svega mislim na ove super ćelijske oluje. To je ajde neki termin sa kojim smo se mi, moja neka generacija, pa i moji roditelji na kraju krajeva prvi put susreli, prvi put smo čuli da se to tako zove, neki od nas smo prvi put doživeli da to tako izgleda. Ja do duše, ruku na srce, nisam bio u Novom Sadu kad se to desilo, ali ono kao gledao sam snimke, slušao sam ljude. Da li je to neka naša nova normalnost i da li mi to možemo da očekujemo sad zbog klimatskih promjena nekih da se dešava često ili je neki izolovan slučaj ono jednom u 100 godina? Sad da li jednom u 100 godina je teško reći, ali vidi, leta poput ovog koje je prošlo su relativno retka. Znači, imamo toplo i vrlo nestabilno leto. To je redka kombinacija. Obično je leto toplo i suvo ili sveže i nestabilno. Čim je svežije, u atmosferi nema te količine energije koja se nagomilavala ovog leta, koja je, kažemo, glavni izvor tih jakih oluja. Te super ćelijske strašne oluje postoje od uvek. Samo je sad eto, nekako to... Samo ih nismo tako zvali ili... Realno meteorolozi za to znaju davno, ali običan narod je zaista nebitno da je to super ćelijska oluja ili nije. Svaka jaka oluja je potencijalno ozbiljna, potencijalno gradonosna. Ne mora biti super ćelijska da bi bila jaka i strašna. I samo je razlika zapravo kod super ćelijskih oluja što su one dugotrajnije i snažnije odnosno ove koje smo mi, navikli da oluje. I to je zapravo tu gde je razlika između, bilo je nevreme prošlo, nikom ništa. Bila je sad u augustu pre jednom, mislim da je bila tamo nekada pre desetak dana, pljusak. Najavljivali su isto opet ne znam kakvu katastrofu. I upravo je to razlika običnog pljuska i te super ćelijske oluje. Super ćelijske oluje traži jako oštre uslove u atmosferi, definisane uslove za nastanak. Ako barem nešto od toga iskoči, što kažemo, neće se desiti. A koji su to uslovi? Pre svega, vrlo visoka vlaga u vazduhu, vrlo velika nestabilnost atmosfere i to mi meteorolozi zovemo smicanje. To su suprotni smerovi vetra na drugačijim visinama u atmosferi. I to izaziva tu rotacionu, pokretanje oblaka, koje onda daje zapravo tu snažnu oluju koja može da preživi, što se kaže, i 1000 km da se ne raspadne. Ova je, recimo, koja nas je pogodila u julu, se počela formirati na Slovenijom, prešla je Sloveniju, Hrvatsku, Srbiju, Rumuniju i tek se raspala na tamo na Karpatima u Rumuniji. Znači, to obično oluje ne rade. One traje neki sat i po i tu, recimo, je njihov kraj. Kod super ćelijskih oluja je to znatno duže i uz te, kažem, povoljne parametre nestabilnosti, sad ima njih više, naravno, ovo su oni najosnovniji, bez njih nemate super ćelijsku oluju, tu još ako front se uključi, ko što se jeste uključivo, pa on sam po sebi dodatno destabilizuje atmosferu. Sad, taj, kažemo, kuhinja kad se tako zakuva, onda se dešava to što se dešava. Ali ne bih to odmah povezio sa pričom o klimatskim promjenama. Prvo, ta priča je pomalo kod nas banalizowana. Sve se svode na jednu istu priču da je to, jel da, posledica ljudska aktivnost i onda je globalno otopljenje. I za sad sve je izgovor globalno otopljenje. Od suše, kiše, jakih, slabih zima, mislim da je priča znatno, znatno složenija, a ne vjerujem da je to trend. I većina meteorologa smatra da ovo zapravo nije trend, ovo je jedno leto koje je tako bilo, kaže, čudna kombinacija, toplo i nestabilno. Vi ste imali i kišoviti jul, i august i jun od prosek, što je jako rekao. Tako je, naročito jul, toplo, se ne vjerujem. Yes. I jul, august je relativno stabilan, ono koliko opet se sjećam. Opet sad, leti je to teško reći, na lokalnom nivou zna biti jako velika odstupanja. Možda je u Novom Sadu čak i bilo recimo 150% iznad proseka, pogledajte neko mjesto okolo, nije palo ni 30% iznad proseka. Tako da to zaista lokala, ali generalno takva leta ne treba očekivati stalno i ja verujem da već sljedeće neće biti ni približno tako dinamično kao što je bilo ovo. Ajde kucnemo u drvo, da ne bude narednih 20 takvih, eto ti si, ne znam, 10 godina recimo stariji od mene, ajde, da li pamtiš ti ovakvu oluju za svog života? A znaš kako? S obzirom da dugo i pratiš, da znam, gledao sam neki tvoj intervju, imaš i u sveskama, ono još od najmlađih dana zapise, je li tako? Ja, ajde kao, možda se i desila pa se ne sećam jer me to ne zanima toliko koliko tebe zanima u svom dosadašnjem veku, pamtiš li nešto slično? Pamtim kao, a baš to kao dete. Tako sam možda imao 12 godina, 13, tad sam živio na Novom Nastavi. Znam da je sino drveće bilo izlonino, znači bilo je tako kako oluje ranije. Sad, koja je snaga bila te oluje, ne mogu reći, ali u principu te se oluje dešavaju. Mi smo sad, ta silna šteta. Mi smo par vrlo stabilnih suvih leta, bez jakih vetrova, bez jakih oluja, zime bez snega i realno drveće je oslabilo. I sada kad je naišao tako jak udar, sve ono što je bilo, da kažemo, oštećeno, sklono padu je palo.
znam da je to ovako teško prihvatiti, ja sam gledao malo te grane što su slomljene. Sve su one natrule već bilo u velikoj meri u sredini, to su grane koje bi pale i kod nekog obilnijeg snega. Tako da, bilo je tih oluja, ali ne toliko često, naravno. I sad opet još jedna opaska. Socijalne medije su danas znatno prisutniji. Vi ste teško mogli pre 15 godina držati sa kamerom od 30 kila okolo i snimati, a sad telefon i ja sam snimio upravo te oblake kad su bili i jednostavno prisutniji su tri prikazi na medijima i onda se stvara utisak da je to znatno češće, a zapravo je samo dostupnije narodu da to vidi. A da li je dostupnije ili je stvarno bilo najjače ono u poslednjih ne znam koliko godina dokle moji roditelji i ja pamtim, evo ja sam recimo imao priliku da se vraćam preko Bačke Palanke, prolazio sam kroz Hrvatsku na nekom povratku iz Republike Srpske i prešao tu kroz, kod Palanke, ono stvarno deluje kao da je drveće, znači pokušeno. Jednom ogromnom motorkom, ono samo pređeno, bukvalno preko njega, ne znam da je to ikad na ovim prostorima. Uopšte nije upitno da je to bilo jako, to je sigurno bilo najjače u posljednjih 20-ak godina. Da. Ali opet... da li samo 20-ak? Pa recimo za Novi Sad u principu, da li, vi kad biste se malo, kad se malo makneš od Novog Sada, već ti dođeš u situaciju da to nije tako bilo strašno okolo. Novi Sad je nažalost baš loše prošao, što kažem, baš je bio u fokusu. Super ćelijske luje, te stake, ne zaobuhvataju velike široke prostore. Ali tu gde su, u sredini gde je oblak najjači, tu su žestoki. Tako da, kažem, bilo je, ali ne ovih snage i sad realno gledano, male su šanse da se to ponovi sledećeg leta. Naravno da svako leto je zasebno, svaka oluja je zasebna. Ali ajde s nekog mog stanovišta gledališta i sa iskustvom, mislim da sledeće leto ne moramo da strahujemo od repriza ovih ovakvih oluja. To zvuči dosta utešno, ako ništa drugo. Zašto super ćelijske? Šta znači taj termin? Kako se taj etimološki to objašnja? Da. Oluje se deli u principu u tri kategorije. Jedno ćelijske, mono ćelijske, više ćelijske i super ćelijske. Šta bi bila ta jedna ćelija? To je to što je bio običan pljusak. Znači, jedna ćelija koja se formira, razvije, pola sata traje, ohladi se sama od sebe, raspadne i tu je kraj priče. Kod multićelijskih već imate više tih zasebnih, manjih, izdvojenih, to se kaže, konvektivnih razvoja, gde osim tog jednog glavnog imate te sporedne, koji mogu da vremenom prerastu u super ćeliju ako su uslovi povoljni u atmosferi. Ali ako nisu, oni mogu dati više uzastopno jakih pljuskova, ali ne tu količinu kiše, ne grad, ne tu snagu vetra. E, ako su uslovi povoljni, kao što sam pomenuo, ta smicanja u atmosferi, ostali parametri, onda se ti multićelijski sistemi grupišu u jedan veliki. I to se ono što kaže zavrti jedan veliki disk i briše sve pred sobom dokle god su uslovi povoljni, najčešće na planinama slabe, zato se jesu javili u Vojvodini. Njima treba u principu ravna površina. Čim je dinamika terena veća, one se teško održavaju. Tako da, čim naiđe na neku prepreku, ta, kažemo, neravna površina već malo remeti tu strukturu atmosfere, ona slabi, raspada se i to je to. Da, već na Fruškoj gori nije bilo tako, recimo. Upravo to, a Fruška gora je jeva planina, bez uvrede. Ja sam rođen u osjećanju, to je skoro pa i nije planina. Tako je. A kad je došlo do Karpata, gde se planina 1200-1300 metara, tu se struktura potpuno urušila i to je bilo to. Pomenuli smo na kratko taj uticaj čoveka na klimu i ajde, sam si negde nagovestio da po tvom mišljenju, možda ću se ja sad nespretno izraziti, ali da je to donekle mit, da čovek može u tolikoj meri kao pojedinac da utiče na klimatske tokove i klimatske promene. Šta misliš o tome? Da li je naš uticaj zapravo moguć na tom nekom mikronivou, ono što pričaju freon iz dezodoransa, ne znam, ako svi koristimo, promenit će se klima, uticat će na globalno zagrevanje, ili smo mi i dalje u jednom tako velikom sistemu kao što je planeta Zemlja i atmosfera i uopšte šire posmatrano, jel, sunčev sistem nebitni i mali? Mislim da prvo treba tu znatno više istraživanja i to nezavisnog istraživanja. Smo ušli u jedan čudan trend gde se jednostavno forsira priča o globalnom otopljenju, neću dolazim u razloge, niti ih mogu znati, ali recimo prvo treba da razlikujemo zagađenje naše atmosfere koje utiče na nas, to je hemijsko zagađenje koje se tiče našeg zdravlja, koje je evidentno, niko ne treba da ga negira, to je suludo, ali ono ne utiče na fiziku i hemiju atmosfere gde se formira vreme, to nisu iste stvari. Znači, taj famozni freon, on uništava ozonski omotač koji onda da dovodi do viška UV zračenja koje direktno utiče na naše zdravlje, jer to zračenje izaziva patogene promene na ćelijskoj strukturi, sad to je neka druga priča, ali neće uticati na to kako će se nama ponašati atmosfera kad je vreme u pitanju. Da li će biti leto toplije i zima hladnije? Da, to neće na to uticati. Tako da tu treba prvo razdvojiti priču, jel da šta je zapravo šta. Dobro, a teška industrija?
E sad, to je drugi problem, teška industrija, pogotovo hemijska, pogotovo petrohemijska, zatim recimo prerada teških metala, svakako utiče na pre svega ovaj kvalitet vazduha. Recimo, ovaj priča o onim famoznim maglama i ovaj zagađenju zimi, koja se i prošle godine je da pričala, magle su normalna zimska pojava. Ništa tu nema spektakularno, ništa se ne dešava veštački. Magla se uvek javlja u povoljnim uslovima koje su najčešće zimi. Problem je kad se ta magla kombinuje sa zagađivačima, to što si pomenuo, teška industrija, petrohemija, sagorevanje ovaj, fosilnih goriva, onda to se zajedno kombinuje u taj smog, jel da, u kombinaciji zapravo magle i zagađivača. I tu nastaje problem. Tu bi, ako već nešto hoćemo da uradimo, trebalo zapravo da država u momentu kad se zna da će biti takva neka situacija u atmosferi, preporuči smanjenje emisije tih štetnih gasova, da izbjegnemo tu kombinaciju. Uh-huh. Ali magla kao magla, počne se prašati ljude magla, magla je normalna pojava. U nas uvek dešava kad je povoljan moment u atmosferi, a to je kod nas zimi najčešće jer je dan kraći od noći i neki drugi parametri su idealni za maglu, znatno su idealni zimi nego leto. Da li je i to mit ili ne, to je recimo isto jedna od popularnijih tema koje smo imali prethodne zime, upravo taj smog i priča da je Beograd konkretno bio jedno vreme ubedljivo najzagađeniji grad u Evropi, jedan od najzagađenijih na svetu prema modelima, tumačenjima koje ti pratiš, da li je to zaista bilo i podacima s kojima raspolažeš, da li je to zaista bilo tako ili onako više neka medijska ovaj, manipulacija. A znaš kako, sad tu zapravo zavisi koje ćeš izvore ti koristiti za to zagađenje, šta će se analizirati, koje čestice, koji model promatra, šta smatra najštetniji, šta ne. Jeste Beograd bio zagađen, nažalost u takvoj poziciji, da kažemo, lociran je tako da je sklon ka zagađenjima. Zašto? Velika količina industrija oko Beograda, tu je rafinerija u Pančevu, realno Smederevo je dosta blizu, Obrenovac je dosta blizu, sve su to veliki zagađivači, a jako su blizu Beograda. Beograd je postao veliko urbano jezgro, sve manje zelenila, nažalost, koje može da apsorbuje sve te zagađivače. Sve to doprinosi tome da jednostavno grad ima problem sa kvalitetom vazduha. Verujem da u nekim momentima on jeste bio među najzagađenijim gradovima u svetu prikazan. Pitanje je da li zapravo ostali gradovi imaju toliko precizna merenja. Dalje, recimo, New Delhi, Dhaka u Indiji, Peking prikazao realnost, pazi, ti u Pekingu imaš situaciju da često je zimi toliko bude zagađen vazduh, da na billboardima prikazuju kad je zora. Zora se ne vidi, nema. Sve je pokriveno maglom i smogom. Pitanje je koliko su ti podaci, da li je relevantni da mi zapravo možemo zaključimo tako nešto, ali jeste bio zagađen, jeste taj problem. I da li je taj jedan kriterijum koji oni koriste, je li tako u tim... Koje su mikročestice analizirane? Da, IPM, je li tako? Jeste. Baš to. I sad da li je to svugde analizirano na isti način i da li je uopšte obrađeno, publikovano, to je vrlo upitno, ali svakako imamo problem sa zagađenjem, treba da ga rešavamo. Jer, kažem, ono neće uticati nama na vreme, uticat će na naše zdravlje. Mi to udišemo. I tu je problem. To su rešenje stvarno filteri za zagađivače, smanjenje emisije zagađivača kad je problem sa atmosferom da se ne kupljaju u donjim slojevima. To je nešto jednostavno sistemski mora se reši. Ako kažeš da neće uticati toliko, čak ni ta teška industrija, ni veliki zagađivači, fabrike, na to kako će se ponašati atmosfera, ne govorim sada o našem zdravlju, već na ovom, ajde malo širem nivou, da li onda možemo da kažemo da prave zime ipak nisu iza nas? Da li možemo da očekujemo da se to negde, taj ciklus, što se kaže, da se okrene palačinka i da opet imamo zime sa snegom? Kako ti modeli funkcionišu? Da li su to neki ciklusi na višegodišnjem nivou ili je proces prosto zagrevanja koji je nepovratan i kao neće više biti zima na koje smo navikli kad smo bili klinci? E sad ovako, prvo, to što ti rekao, neće više biti snega. Da. Ciklusi su više decenijski, ne samo ne više godišnji. Mi, nažalost, naš životni vek je relativno kratak. Ali neki ciklusi idu na par stotina godina, ali da se držimo ovih kraćih, recimo ja se sećam i čitao sam podatke, 60. godina prošlog veka je bilo niz hladnih zima. Pa su počele priče, počinje ledeno doba, gotovo, više nikad neće biti leta. Jer samo za par godina se ponovo se javljaju blage zime i sve je to se preobrenulo, najstalje je toplo, neće više biti snega. Tako da tu su neki ciklusi koji se tiču pre svega globalnih, ne samo atmosferskih, nego i okeanskih faktora. Okeani su ogromni izvori energije i regulišu našu atmosferu svakako, tako da kad se sad ne nabrajam ja sve za ljude, to zaista puno ne znači, ali ovaj određeni moment i monika se tako kombinuju, što bismo rekli, da je nama trend zima sa manje snega, sa jačim utjecem Atlantika. Atlantik je nama zimi izvor vlage, ali i toplote. Voda se sporije hladi od kopna.
I čim vi imate dominantne zapadne vetrove koje nama dolaze sa Atlantika, vi imate situaciju da jednostavno ne imate uslove za neke duže hladnoće. Nama hladnoće može doći sa severa, znači ili iz ta oblasti Rusije ili oblasti Skandinavije. Ako je taj put zatvoren, imat ćemo te zime tako blage sa malo snega, svojim vremenom malo kišali. Ne brini, vratit će se te zima ako voli zimu i snegu. Nije da nešto naročito brinem, naprotiv, ali vidi, više mi je ono kao... Tu se malo i medijski to forstira. Evo, ako ćemo se malo vratiti unazad. Poslednji veliki ledostaj na Dunavu bio je 2012. One zime kad Dunav zatvorio je se zaledio. A posljednji ledohod, ako me sećanje ne varam, bio 2015. ili 16. Znači nije to tako strašno davno bilo. Pa nije. Da ste imali i hladan januar i decembar, imala se situacija da se pojavio led na Dunavu. Tako da, vrlo verovatno da ćemo u narednih, aj kažemo, ako su ti ciklusi koje ja pratim tačni, u narednih 10 godina imati trend ka hladnim zimama, s tim da bi u tih 10 godina jedna zima mogla biti ekstremno hladna kao ta iz 2012, ali ne mogu reći naravno koja će biti tako nešto. A da li možeš da kažeš da li će biti baš ova? Ili je prerano i za to? Prerano je za to, ali ajde ovako da ti kažem da recimo globalni faktori u ovom momentu ne favorizuje da ova zima bude tako ekstremno hladna. Imamo neke faktore koji ne idu ka tome, ali recimo da bi ona trebala svakako biti snežnija i hladnija, odnosno na prošlu koja je bila zaista siromašna snegom i, ajde kažemo, monotona, dosadna uz neko, ono, stabilno svo vreme, ova će sigurno dati više padavina. Sigurno. I to je malo forciranje reči. Ali da kažem da sve upućuje na to da će biti bogatija padavinama. Da će to biti u obliku snega ili kiše, to je sad jako teško proceniti. Zavisi i od temperature. Pa to, da. Tu će stvarno odlučiti, ja da kažem, detalji koje nijedan model ne može sada predvideti, jer ti globalni modeli ipak traže neke dodatne informacije. Možda bih mogao već biti precizniji tamo negde za jedno 2 meseca, jer mi tek sada meteorolozi dobijemo podatke iz avgusta. Dakle, mi ćemo podatke ove jesen imati tek tamo negde u oktobru, novembru, a oni će biti ključni za zimu koja je pred nama. I ne možete vi unapred 6 meseci, ne znam kako, bez materijala koji vam treba nešto precizno reći. Da, ipak ova tvoja dosadašnja priča, bar što se tiče tih nekih globalnih trendova i tokova i tih ciklusa, ajde da ih tako nazovem, zvuči donekle optimistično, s obzirom na to kako ono mali Perica zamišlja klimatske promene, jel? Tu negde ubrejam i sebe kao, eto, što sve više zagađujemo, zime su nam sve blaže zato što je globalno zagrevanje, leta će nam biti preko 50, otopit će se glečeri, ne znam, ono, potonuće gomila ostrva i tako dalje. To očigledno prema tvojoj dosadašnjoj priči sa naučne i stručne strane ne mora da bude izvesno baš tako. I onda ovo moje pitanje koje sam spremio malo i gubi smisao. Hteo sam između ostalog da te pitam kada po tebi dolazimo do neke tačke bez povratka, znaš, kada će ekosistem naš biti toliko narušen klimatskim promenama da neće biti moguće da se vrati na staro. Vrlo upitna priča. To što si rekao, vidi, atmosfera kad se krene zagrevati zemlja, vi imate povratnu spregu naša planeta. Kad se pretrano zagreje okijani, kad se pretrano notope glečeri, to je slatka voda koja je teža i drugačija od slane vode i drugačije će funkcionisati okijani. I vrlo lako možemo da kažemo, ako je to tako sve katastrofično istinito, da se odjedanput nađemo u globalnom zahlađenju i vi kad poremetite taj sistem, on može jako lako da odreaguje na čudne načine i imate onaj famozni film Dan posle sutra, da imaš ono, bilo je tamo. Međutim, neće to da se desi tako pred za 3-4 meseca, ali teoretski, to što je u tom filmu prikazano, nije nemoguće. Vi ako se golfska struja prekine, ako ona oslabi, ona je izvor toplotu u Evropi, vi ćete jako lako narušiti tu toplotu u Evropi, evo nazad 3-4 godine, u nekom vrlo hladnom režimu vremena. Tako da, upitno je... Može da se okrene i na jednu i na drugu stranu. Upitno je, da, kada uopšte, ako bi krenuli ka tom smeru, gde ćemo mi zapravo završiti. Tako da, mislim, to su promene koje su dugoročne, sve što se tiče tih klimatskih promena. Pazite, Milutin Milanković je to odlično iznao, jel da, u svojim ciklusima Milankovićevim. To su promjena 7 do 14 hiljada godina. Mi ne govorimo o nečemu što će hvatati naš životni vek i životni vek generacija posle nas. Pitanje i naše neke, rase, jel da, ljudske. Da li će baš, da... Hoće verovatno, jer ako recimo Milanković u pravu, mi smo negdje na polovini tog jednog ciklusa, nakon 3,5 hiljade godina okvirno. Pa sad, to stvarno zvuči ako sad nama banalno, a za 3,5 hiljade godina da će biti neko globalno zahlađenje, globalno otopljenje, postoji globalni optimum. Mi smo sada u globalnom optimumu, koliko da se čini da ovo nama jako čudno, strašno vreme, ne odgovara nam te velike luje, ovo je ipak klimatski optimum. Da. Nije još uvek pretoplo, a zna biti na planeti znatno toplije nego što je sada, nije prehladno svakako.
I dalje imamo, ajde, uslovno rečeno, 4-godišnja doba, pa čak i ovde, jel? Isto idealno, i sad to stvarno jeste, na to da kažemo, lokalnom nivou neki put bude jesen izraženija, nekada ne, recimo ova će biti relativno topla, prošla je bila dosta hladna, pogotovo septembar, što opet ništa ne znači za zimu. Evo, prošli septembar je bio hladan, zima je bila blaga. Tako da, nema te poveznice koja se često kod nas tako kaže, ako je leto jako toplo, bit će zima jako hladna. Da. To uslovno važi, ali u jednom, aj kažemo, trendu atmosfere koji ide ka tom pravcu. Zavisi šta zapravo uslovljava toplo leto, da će to isto usloviti i hladnu zimu ili ne. To ne možete tako da se poveže, što bi se da, ajde, to ne može da se poveže, ali da li je možda ispravnije jedno drugo laičko mišljenje, ne ako će leto biti jako toplo, da zima bude jako hladna, ali recimo ako je proleće pravo proleće, ako je leto pravo leto i jesen prava jesen, da će onda i zima biti pravo. Ima logike, da. Svakako to što kažeš ima logike i verovatno, ajde da kažemo da recimo da sad ovo... Ova godina liči na takvu, jel? Baš sam teo to reći, baš sam imao uzdo reći. Znači, imali smo nedavno da kažemo proleće osim onog studnog snega u aprilu, recimo, ajde sad da se toga dotaknemo. Mm-hmm. To toliko nije medijski bilo propraćeno, jer bojim se da smo ušli na namjerno ignorisane neke tako ekstremnih hladnih momenata. Taj sneg u aprilu je istorijski moment. To se možda neće ponoviti narednih nekoliko vekova u Srbiji. To je rekordan sneg u Beogradu u istoriji ovog grada u aprilu. A prošlo je tako nezapaženo. Ali to što kažeš, idemo sad kad nekom kažemo jesen bi trebala biti neke svoje odlike imati normalne jeseni i ćemo polako ovo toplo vreme napuštati krajem septembra, ući ćemo u oktobar, pa onda ako i on bude tu negde u trendu, možemo govoriti da idemo kad nekom kažemo u običajnom rasporedu situacije kod nas koja će nam doneti jednu prosječnu zimu, nije strašno, nije neobično kod nas bude minus 15 i dve nedelje snega, nije to kraj sveta. Tako da to je nešto što je normalno za naše prostore. A kad već pričamo o godišnjim dobima, možemo li reći, opet je laičko mišljenje, ali moj neki utisak je da je došlo u poslednjih nekoliko godina do izvesnog pomeranja godišnjih doba. U kom smislu? Da je evo sada već i kraj septembra, pa možemo možda i početak oktobra, ne bi bilo iznenađenje. Ja pamtim ono polovinu oktobra na štrandu i ne znam, rođendane tog 27. na vikendici gde je i dalje vrlo toplo, jasne, vrlo lepo. Malte ne da je letnji mesec, dok je na primer maj, koji je ranije bio rezervisan za roštiljanje, jel tako, i znamo, često bude vrlo hladan, makar taj početak maja. Znači, ne govorim da godišnja doba više ne postoje, već da su se jednostavno za nekih 30-ak dana, ako ne i jače, pomerila. Apsolutno ste u pravu. Zašto, ne znam, nije da kažem, ali to što si rekao je tačno, sinoptički, da kažem, znači, kada govorimo o rasporedu pritiska, imamo tu situaciju da kažemo, imamo pogrešan raspored pritiska u pogrešno vreme. Pa često let imamo sinoptiku u rasporedu pritiska koja bi trebala biti zimi, a zimi imamo tipičnu letnju raspodelu pritiska, imamo takav neka vrsta te situacije da sve kasni ili porani kako ko gleda. Zašto, ne mogu u ovom momentu reći, to bi trebalo ipak znatno detaljnije studija se obradi, ali tu si upravo, ima neki pomeraj koji zapravo nama donosi čudne situacije leti, da, koja bi trebala biti zimi po nekom globalnom rasporedu pritiska i najčešće zimi jednu situaciju koja nije baš tipična za našu zimu. Evo, decembar više nije zimski mesec, ja ga bar tako ne pamtim ono kao, okej, mislim, ja opet lupetam, pravo ti kažem, ja sam nekako nema pojma nazad, o tome, ali prosto empirijski. Dugo nije bilo ranog snega, što se kaže, dugo, jako dugo, da. Ranog snega, mislim, decembar je zimski mesec, jel da? Ali zato martovski, malo pa imamo marto snega, tako da da, to ima neki pomere, ne znam, kažem za sada zašto se to dešava, pre mali je istračak, mislim da bi uopšte govorio o nekom trendu klimatskom, 50 godina je minimum. Da. A 100 ili više nešto da kažemo da znamo da je neki trend zaista počeo. Ovo sve što se dešava je, ja kažemo, oscilacije jedne iste klime koja kod nas je takva kakva je, ali ako se nastavi, onda ćemo moći govoriti o tome, recimo da ćemo pretvoriti mart u zimski mjesec, decembar u jesenji, maj u prolećni, ko zna. Kad smo kod proleća, pratiš, siguran sam, i znaš bolje nego ja i bolje nego većina ljudi koji nas gledaju, kakva je uopšte generalno klimatska slika u drugim delovima sveta. Da li uopšte negde možemo govoriti o večnom proleću? Večnom proleću ima oblasti u svetu gde je manje više stalno tako prijetno. Recimo, Jug Afrike. Taj deo, znači Južna Afrička Republika prije obale, to je inače klima večetog proleća. Leti obično 28, 29, zimi 24, 25, nema puno padavina. Tako da ako neko beži u to proleće, po moj savjet je Jug Afrike, priobalni, ali samo priobalni delovi Australije, mada i tu zna biti toplo, ali unutrašnjost Australije je jako vrela. Dobro, tako pusti, da, ali kažem, taj deo recimo to, Jug Afrike, nema vlage, nema sparine, glavno je sunčano vreme, retke soluje, tako da ko voli takvo vreme, slobodno. To je za njega idealno mesto.
Šta možemo očekivati u nekoj daljoj budućnosti na nivou, eto, ajde da kažem, 10-20 godina što se tiče nekih modela koje ti tumačiš trenutno? Ono što ja očekujem, recimo sad nekom tom trendu, što si rekao, 10 godina pa nadalje, da Severna Amerika izađe iz tog ciklusa hladnih zima, one su imali jako hladne zime, to niz, već dugo vremena imaju vrlo hladne zime, što je posljedica nekih globalnih, pre svega, okeanskih faktora, hladnoće ili toplote iznad okeana, kojima se ne bi previše ni priča, nije potrebno. To se postepeno menja, to se zove pacifička dekadna oscilacija, znači to je nekih 10 godina, atlantska multidekadna oscilacija, to će se sve počelo se menjati i verovatno će Amerika imati u nekoj skorije budućnosti znatno blaže kišovitije zime, a Evropa će s druge strane i Evrazija, ne samo Evropa, ući u ciklus hladnih i snežnih zima. Realno gledano, kad su zime vrlo hladne u Severnoj Americi, u Evropi je jako teško da dobijete hladnoću u isto vrijeme, jer jednostavno energija te hladnoće kad se prelije preko Atlantika, nama donosi onda zapadne vetrove, vlagu i male su šanse da kod nas u Severnoj Americi u isto vrijeme bude vrlo hladno vrijeme. Negde mora da bude i toplo. Baš to. Je, baš to što si rekao, da ljudi to često zaboravaju, kažu evo u Europi nema zime, a u isto vrijeme u Americi je minus 40, minus 50. Da, na istoj geografskoj, je li to širina ili dužina? Širina. Isto geografskoj širini. Bitno da sam rekao da mi je jedan od omiljenih predmeta, a nisam a to je, se setio šta je šta. To zbunjujuće, širina, dužina, moja što zbog kaže da smo mi sve geografi pogrešno to protumačili, da širinu i dužinu posmatramo pogrešno da to govorimo. Ima neki sad tu, da, geografski razlog zašto je to baš tako. Ali da, ali zapravo je li tako, ispravim ako grešim, malo pre smo detetu kupili globus, pa uzmem ja malo pa se igram, pa gledam, ono, znaš, te crte kao gde smo mi u odnosu po geografskoj širini, u odnosu na neke delove Amerike. To bi bila zapravo severni delovi Sjedinjenih Američkih Država. Da, tako. Mi smo Rume 45. stepen severne geografske širine. Što je u Americi negde blizu granice s Kanadom. Da, vrlo hladne zime, tako recimo... Je. To je već, ovi zime kod je bilo minus 40, minus 50, to je isto geografska širina, ali oblik kontinenta je drugačiji. Mm-hmm. Ja stalno napominjem, znači nema to veze samo sa geografskom širinom. Ne, to ima veze sa oblikom kontinenta. Amerika je tako ustrojena da je otvorena ka severu, ka Arktiku. Nema ni jedne više planine koja bi prečila prodor hladnoće sa Arktika. Kad je nabud se pokrene, nema ga šta zaustaviti. Mm-hmm. Kod nas je tu Atlantik, pa su tu Alpi, pa su tu Skandinavske planine, pa su tu Karpati. Sve to preusmerava te hladne prodore, a nama jako blizu, realno, Severna Afrika i Mediteran su nam bliže nego Arktik i Rusija. Tako da, to je i zbog konfiguracije kontinenta, ne samo zbog toga što je najdugačiji klimatski trend. Lakše Americe dobije hladnoću nego što je Evropi. Kad smo pretresli, ajde, manje više sve do sada što se tiče i globalnih trendova i tokova, što se tiče klimatskih i promjena i uopšte klimatskih nekih očekivanja modela u narednom periodu, ne možemo a da se ne dotaknemo onoga što ljudi zovu teorijom zavere, jer ja nekako ne volim taj termin s obzirom da pogotovo na ovo ludilo koje smo imali s COVID-om, više ne znam ni sam da li mi živimo u teoriji zavere, a svi ovi koji su kao teoretičari zavere su u stvari, ajde kažem, bazirani, kako to sad kažu ovi današnji klinci. Ali ajde, da li, šta misliš o tom, nazovimo ga tako, klimatskom oružju? Da li ti sa naučnog stanovišta misliš da su takve stvari moguće? Znaš kako, sad tu se dosta toga brka, dosta se pojmova brka, sve se strpa u isti koše, na to zvuči jako interesantno i popularno. Ajmo malo da rašlanimo. Manipulacija klimom je nešto što je moguće na vrlo malom prostoru, vrlo kratko vreme. Rusija za vreme vojne parade u Moskvi svake godine izaziva veštački vedro vreme iznad Moskve. Ali tih sad dva iznad dužeg centra Moskve. Mm-hmm. Da biste vi manipulisali klimom na nekom većem prostoru, ti moraš imati ogromnu količinu agensa koja će stalno da rasprašuje, tako kažemo, atmosferi. Atmosfera nije statična. To što se pusti iznad Srbije za 3 sata u Rumuniji. Tako da biste... Dobro, ali ako bi neko to konstantno radio na širem području... Sa jednom par hiljada aviona koji bi morali biti vidljivi na nebu. Jer prvo da kažemo to kako bi on to uradio, nego avionima, to je nešto bismo mi primetili. Drugo, vi ne možete sa 6 ili 8 hiljada metara, te tako nešto raspršiti zbog kontra pritiska. Drugačije pritisak gore u atmosferi nego što je u avionu. Šta bi ti tada raspršiš teoretski, ne bi se raspršilo iz aviona. Znam da sam, sad ćeš, pominje se harp. Pa e to, ajde da. Malo taj čuveni harp, da. Šta znaš o tome i da li je moguće na takav način uticati? Harp kao sistem je sistem koji zapravo je trebao da služi. Ispitivali ste kako se može informacije prenositi kroz više slojeve atmosfere, znači nama se vreme obrazuje u troposferi, to je naš najniži sloj. Harp je koristio mezosferu, to je iznad, znatno iznad, i stratosfere još iznad.
I tu je zapravo problem u jednoj terminologiji, u zapadnoj terminologiji se termin weather ili vreme koriste u znatno širem smislu reči nego kod nas. Uh-huh. Oni znaju za solar weather ili sunčevo vreme, pa high atmosphere weather, to je to vreme u tom, ali ne misle na vreme koje mi smatramo vremenom, nego na jonsku strukturu atmosfere, na način kako se polarna svetlost recimo prelama. I... A kako sve te strukture atmosfere i vreme, ajde, ili vreme kako ga oni zovu, utiče na ovo vreme koje mi zovemo vreme? U vrlo malo u tom smislu, recimo, te gornje atmosfere. Mm-hmm. Nama je bitna stratosfera, svakako zbog ozonskog omotača i ozonosfere. Ovo sve ostalo utiče, ali u relativno maloj meri. Sad, koliko je zapravo uopšte moguće na tako nekom globalnom nivou manipulisati, nisam siguran, nisam predstavljena te teorije. Znam da se pokušavalo, pokušali su i Amerikanci, mislim, svojevremeno, to se zvalo, pokušali su da kontrolišu uragane, tropske ciklone. Mm-hmm. Ipak su to najrazornije meteorološke pojave, pa su to razvojavali led po vrhovima uragana, ali toga ništa nije ispalo pametno, ti uragani su činili više štete nego što bi radili, da se to nije dešavalo. I mislim da je mnogo bolje ostaviti prirodu da se reguliše kako ona treba, i ne vjerujem da se može nekom globalnom velikom prostoru tako nešto raditi. A pusti šta je bolje, sigurno da je bolje, ali šta je interes svjetskih zlobnika, to ne znamo. Ja? Atmosfera je prevelika za tako nešto, prevelika je za nas. Mi smo toliko nebitni na ovoj planeti, mi tako malo postojimo da realno gledano sa te tačke gledišta evolutivne, uh-huh, mi smo apsolutno nebitni. Mi smo našu ulogu shvatili jako egocentrično i ova atmosfera će regulisati svoje parametre kako ona hoće. I teško, uh-huh, da ćemo mi, možda u nekoj skorije budućnosti, naravno, ne mogu reći da će biti za par hiljada godina, ipak je to daleka budućnost, ali u ovom momentu ne vjerujem da možemo na nekom velikom globalnom sistemu tako nešto raditi. Lokalno da. Pazi, postoje recimo manipulacija klimom je to što ne padne led, što se da led... Razbije raketama, da. I to da je, ne može se led razbiti. Znači, rakete, uh-huh, funkcionišu tako što sve imaju srebro jodid. Srebro jodid svu dostupnu vlagu u oblaku sekundi kad se rasprši pretvara u kristale leda. Mm-hmm. I time zapravo obrće prirodni proces koji bi išao da se stvori što manji broj, što većih zrna leda. A on zaledi svu dostupnu vodu, dobijemo veliki broj sitnih zrna leda, pričine pirinča, graška, koji se tope dok padaju na zemlju. I tu je caka što kad, mm-hmm, se jednom led formira, onda je gotovo. Ne možeš ti led otopiti ničem u oblaku, to nema načina. Led koji se formirao mora pasti. I ako ti ne destuješ u oblak po određeno vreme, može sprečiti naredni ciklus formiranja leda, ali taj koji se formirao ne može se razbiti, ne može se topiti, to je to. On je tu gde je tu i negde će nažalost morati da padne. Da, ta naša nebitnost na nivou planete kao ogromnog ekosistema je utešna s jedne strane, s druge i zabrinjavajuća. Ako dođe do nekog apokaliptičnog scenarija, nećemo moći da utičemo u dovoljnoj meri da ga sprečimo. To je pre svega organizacija da se ljudi pripreme. Vidio se u Grčka što je bilo sa pre nedelju dana sa onim ciklonom. Znači, tu je do toga da se ljudi edukuju, da se pripreme za ono što dolazi. Tu je problem gde tabloidni mediji po meni prave, mm-hmm, ozbiljan problem. To ona priča, da kada stano vičeš vuk, u jednom momentu ti niko neće verovati da je vuk. I od običnih oluje se prave katastrofe, kataklizme, okay, i ljudi će prestati da veruju. Ma da, to svaki drugi dan piše isto. I ta ista reakcija je bila dobra dela ljudi u Grčkoj. Isto imate tamo, nije to obično samo za nas. Formirao se oblak i nećete verovati šta se onda desilo, foto, video. Da, taj recept senzacionalizma je zapravo svugde u svetu problem. I jednostavno veliki da ljudi odlučuju da ne veruje medijima, jer ma da, i juče su to isto pričali, pa nije bilo ništa. Nažalost, tog puta jeste. Uh-huh. Zato se protivim, to je što senzacionalizaciji generalno u meteorologiji, pa davanje imena tim olujama, to neku ruku namjerno se radi da se ta psihoza povećava, uh-huh, i verujem da ljudi neće reagovati u nekom ozbiljnom momentu na pravi način, nego će ignorisati i reći, ma dobro, to smo slušali svaki treći dan, nema od tog ništa. I nažalost, onda imate ljudske žrtve i katastrofu koju ima. A da li ipak veruješ da sa nekim razvojem tehnologije u budućnosti na neki srednji ili duži rok možemo mi biti gospodari vremena, ajde da se tako izrazim. Ne da budemo kale, ali da budemo gospodari vremena. Da, pa teoretski to vjerojatno i jeste moguće. Ja ne mogu reći da je nemoguće obzirom na način kako se ipak mi razvijamo kao društvo i koliko smo mi napredili. Pa evo, ja kad kažem deci da do pre 15 godina nije postojalo mobilni telefoni ovog tipa, oni meni ne vjeruju kao nemoguće, nije bilo interneta na telefonima, rekao ljudi, kad sam ja bio vaše godine, nije bilo. Znači, to je moguće. Bojim se da bi to bilo jako loše. I za nas i za planetu, pogotovo za nas, jer smo pokazali da nismo u stanju da se
ponašamo normalno kao ljudsko društvo i da, nažalost, smo znatno više autodestruktivni nego što bi trebali biti. Tako da dok je ovako, dok samo nam preti priroda, možda je bolje nego da sami sebi pretimo. Ali teoretski sigurno će to biti moguće. A šta je potrebno da se ispuni, da bismo mogli da na takav način utičemo na vremenske prilike? Verovatno način, drugačiji način uopšte pristupa svemu tome. Uh-huh. To je priča da, o tome da, recimo, od ovih silnih upotreba goriva koje mi trenutno koristimo, nisu u stanju da tako nešto energetski izvedu. Uh-huh. Znači, ti da bi sad tako nešto manipulisao, moraš da lansiraš veliki broj objekata koji ne mogu koristiti konvencijalno gorivo, ali to je stulu, do previše goriva treba. Uh-huh. I jednostavno, dok ne nađemo neki drugačiji izvor energije za uobičajene potrebe, neće tako nešto biti moguće. Kad će to biti, i da li već jeste, pa sad se od nas krije, uh-huh. To sve je moguće biti, jer to su strašno osjetljive stvari. Veliki deo država, aj kažemo, opstaje zahvaljujući prodaji fosilnih goriva. Znaš li, haos koji bi nastao kada bi neko objavio od sutra da nama više benzina i nafta ne treba. Tako da, kada pređe neke alternativne drugačije... Dobro, ali negde kapiram da i njihov vek eksploatisanja nije beskonačan. Nije, oni ulažu u ostalo, zato i beža, da se kaže, iz nafte, ulažu u ostalo, jel da, sfere ekonomije, ali opet nisu spremni je, da preko svakako noći... Svakako je duži nego što nam već decenijama govore, znaš. Ja, kako sam dete, slušam da više nafte neće biti, evo nafte još uvek, i pitanje koliko nafte još uvijek ima u dubini zemlje, a mi nismo ni svesni ili se i ne priča ta možda sa nekim novim načinom eksploatacije i dubljim kopanjem, ajde tako kažemo, bude mnogo duže. Baš to, to je ta ista priča o upotrebi automobila na struju. Mm-hmm. Sve je to u redu dok se struja dobije iz čistih izvora. Ako ti struju dobiješ iz prljavih izvora, iz termoelektrana, ti ništa ne radiš. Da. Ti samo zamenjuješ jednog zagađivača drugi. Da, evo sad kad pričamo o fosilnim gorivima, opet smo negde došli na teren geografije, između ostalo kao prirodne nauke, ali tako ne pričamo o onoj političkoj geografiji na kojoj je mene nastavnica u osnovnoj više forsirala i čak sam i na školsko takmičenje išao i prošao, pa mi je ostalo i dan svaka danas čast. Čadnu Džamena i Mauritanija Nuakšot, ali govorimo o ovoj geografiji kao prirodnoj nauci, koja negde, verujem, tebe s obzirom na ovu drugu sferu tvojih interesovanja, rekao bih više i interesuje. Svakako. Da. Taj deo geografije je meni najbliži. Naravno, od početka kad sam studirao geografiju, pa evo ovih dana kad je predajem, ako ću nešto dublje mm-hmm. razmatrati, to će biti fizička geografija, to će biti geologija, geomorfologija, vulkanologija, seizmologija, sve to što se tiče prirode i planete, to je, kažemo, meni ono najuži pak interesovanje. Možemo li očekivati, pomenuo si seizmologiju, da li pratiš i te stvari ili, ajde kažem, samo vremensku prognozu u ovom užem smislu kako je ja doživljavam. Znači, možemo li očekivati ovde ponovo neke situacije kao što smo imali pre nekoliko godina i da li područje može da na tako kratak rok postane trusnije nego što je bilo? Realno gledano, nisam seizmolog, ja se tom, mm-hmm. ali znam neke najosnovnije stvari. Pa ajde, ja ne znam ni to. Postoje tačke, jel da, gde su ti potresi češći. Mm-hmm. Naša država kao Srbija ima taj deo, recimo, prema jugu koji je nestabilniji, jer je bliže pre svega i Rodopima i Karpatsko-Balkanskim planinama i Dinaridima. Ovo je naš deo ovde niz je, nije tako sklon potresima, ali nije nemoguć. Ne očekujem da ćemo mi biti u to je znak hipocentra i epicentra, mm-hmm. gde je potres najjači. Ali nama je dovoljno jači potres u Rumuniji, da ga mi jako dobro osetimo ovde. Rumunski Banat nije tako daleko od nas. Mm-hmm. Tako da, nažalost, ne postoje, evo sad kad smo govorili baš o toj manipulaciji, klimi, o prognozi, ne postoje još nijedan način da vi previdite kada će se desiti neka vrsta potresa. Mi znamo trusna je nestabilna oblast. Znamo, recimo, da se tu i tu potres katastrofalni desi okvirno svakih 100 godina. Da li će to biti sutra ili za 50 godina, nažalost, nije moguće mm-hmm. previdjeti. I upravo sad to, recimo, desilo kad je bilo u Siriji i Turskoj. To je trusno područje, nije sad to ništa neobičajno. Nažalost, potres je pogodio gusto naseljene oblasti, mm-hmm. loša gradnja. Sve to doprinosi tome da je prožetava bio tako ogroman, nažalost. Isto što se desilo u Maroku pre nekoliko dana. Opet isto, plitak izvor energije, nekih 18 km, jako plitko za hipocentar, loša gradnja, sve to doprinosi onda i velikom urušavanju broja žrtava. Mi ovde ne bi trebali da imamo ništa tako strašno. Znači, kažeš mi ovde, misliš pre svega na, ajde, ovaj severni deo. Da, da, pa i realno gledano i tamo dole kao u Srbiji, mi nismo imali do sad potrese preko 4,5 do 5 stepeni po Richteru. Ali bila je ta neka Budva davno i to neko Skoplje, jel tako? Da, oni su već neka druga priča, jeste, oni su znatno nestabilnija oblast i nažalost kod njih je tako nešto uvek moguće. Koji Hrvatsko primorje, koji Crnogorsko, pa onda idemo prema Grčkoj, znači taj ceo deo je znatno nestabilniji.
i tu su potresi te magnitude 6,5, 7 stepeni po Richteru, nažalost, mogući kod nas. Da. Najjači koji su bili, ja mislim, 4,5, 4,7 u okolini Kopaonika. Uh-huh. Nije bilo žrtava, jer realno mi su pogodili nenasljeno. Beše Kraljevo oblast. Skoro. Kraljevo da. Jeste, pre par godina. Tako je. Isto je bilo 4 zarez nešto. Znači, to sad nije nešto što je... Fatalno. Fatalno. Uh-huh. Sad, ta skala sizmološka, ona je tako da svakih 1000 stepeni je već znatno razornije. Tu do 5,5 još uvijek ne treba biti nekih velikih posljedica. Mm-hmm. Sve preko toga može biti ozbiljno, a preko 7 je svakako katastrofalno. Tih potresa u Srbiji ne bi trebalo biti. Ja nisam kažem seizmolog da mogu da sad baš stručno o tome ovako razmatram, ali sa moje tačke gledešte ono što ja znam, mi nismo u zoni tih najkatastrofalnijih mogućih potresa. Eto, dotakli smo se stvarno svega malo i o zemljotresima, prozborili koju i o uticaju čoveka i o klimatskom oružju, da li veruješ u to ili ne. Pa ajde negde da prosto se vratimo na sam početak i da time negde i rekapituliramo celu priču. S obzirom na to da ti na dnevnom nivou, ajde kažem, izbacuješ svoje vremenske prognoze i svoje tumačenja na društvenim mrežama, dokada ta prognoza može biti precizna i relevantna? Na kakvom roku? A znaš kako, sad prvo zavisi kakve su uslove atmosfere. Mm-hmm. Koja je atmosfera stabilna, može dosegnuti precizno i za nedelju dana da je vrlo detaljna. Mm-hmm. Ali u principu 3 do 3,5 dana je to što je precizno. Van toga je sve upitno, a sad pokušat ću nešto da objasnim. Mi prognoze radimo tako što dobijamo informacije tih globalnih numeričkih modela koji se ažuriraju, to se kaže update-u, jel da? Nekoliko puta dnevno. Vi imate operativni, to je taj kao što je glavni. Imate kontrolni i još 50 zasebnih proračuna svakog modela po 4-5 puta dnevno. To je ogroman broj perturbacija, promjena, gdje su izmjene moguće. Čim se vi udaljavate od momenta inicijacije, uh-huh. Znači početka te prognoza, ona postaje nestabilnija, jer sve više varijabila uključuje u sve to. Tako da recimo, da kažem da neki 5-6 dana se može dati dosta precizno. Sjajno. Van toga možemo reći da govorimo o nekom opštom trendu. Recimo, ja mogu reći opšti trend je da negdje recimo za sada oko 24. bude neke malo ozbiljnije promjene vremena. Biće recimo nešto sad utorak, uh-huh. Pre toga će opet otopliti, pa će utorak biti pljuskova, možda i neki jači oluje, ne očekujem superćelijske, uslovi su sad loši za tako nešto. A negdje, kažemo, oko 24. bi mogla biti jedna malo izraženija promjena, ali opet, to može se pomeriti za dan, dva unaprijed, dan, dva unazad, pa i da nestane sa simulacija, tako da kažem, 5-6 dana se van toga je trend, a ne prognoza. Namjerno sam te ovo pitao za sam kraj. Zašto? Zato što je prosto proces izrade ove naše emisije takav, da traje 3 do 5 dana. Eto, mi smo sad u petak ovo snimili, dok smontiramo, dok tizer i ovo ono, otprilike se taman može očekivati da ovaj ponedjeljak, utorak izađe emisija, pa eto, da čujemo, da vidimo kad ljudi budu ovo slušali i gledali da li ćeš biti u pravu. Jel onda početak sljedeće nedelje je nestabilan, lep, kakav je? Ponedjeljak je topo, svakako. I idemo ponovno na preko 30 stepeni, možda utorak. Isto popodne ide ta promjena, neki pljuskovi, osveženje, malo jači vetar. Pa znači tu sad tačno kada će ta promjena naići, za sad je procena negdje utorak popodne, krajem dana. Sreda, sljedeće nedelje malo svežije, da je to relativno toplo. To je samo recimo koji stara 28-27, što opet iznad prosjeka za septembar. I što onda... duže nek ostane tako. Znači eto recimo da očekujemo ponedjeljak topa, utorak ide ka nekoj promjeni, pa onda sreda ponovo stabilnija i malo svežije. Odlično, držimo te za reč, pa ćemo vidjeti kako ćemo da prođemo. Marko, hvala puno na ovom razgovoru, zaista mi je bilo uživanje, čuo sam svašta, mnogo stvari o kojima nisam imao pojma, neke su mi stvari mnogo jasnije, a ostalo je sigurno i tema da se u nekoj budućnosti vidimo ponovo. Tu sam, hvala ti na pozivu i kako želiš, ja mene ponovo da pričamo. Hvala.